Lutko. Ej. Gde si? Evo me kući, ti? Evo me u isto kući, ali drugoj. Dobro je. Mi je drago što ti čujem glas, ne možeš da veruješ. Moj fake dečko. Kaže mi, kako si, dobro? Jo, jesam. Okej, sam nešto sam malo prehlađena, ali super sam. Sad sam super. Evo, Vanja te pozdravlja puno. A gde je ona? Vanja je kući. Bila je danas sa Dacom čitav dan. A, lepo. I tako, pozdravljaju te. Svi su oduševljeni s tobom, sve je super. Svi su dobro. Eto tako. Kako si ti? Dobro. Dobro. Crna Gora, šta ćeš? Loša konekcija. Šta je sa... Šta je sa konekcijom u Crnoj Gori? Kod nas je sve dobro, ne znam kako je kod vas. Pa i ovde u Šimanovicama. Šimanovicama je super. E, reci mi, šta još ima novo? Baš mi je drago što te vidim, ne možeš da veraš koliko sam žela, da ne mogu veram prošli više od mesec dana. Ma nema ništa, sve standardno. Jer sve lagano. Sve super. Drago mi je. Cimala sam se oko toga, gde si, šta si, jer gledaš i tako dalje. Zbog čega? Pa ne znam, otko znam, ne znam kako je predstavljeno to u javnosti, pa zbog toga. Ma ja i ti smo lagani, ti to znaš. Dobro, samo da proveravam. Tamo, nerviraju li te tamo? Ništa što ne mogu da rešim, ne brini se. Znači, borba je, ali nepristana? Pa je onako, ali sa mnom je sve super, Znači, oni su nebitni totalno, tako da... Naravno. Znam ja šta je bitno, ti i ja smo pričali o tome, tako da... Da. Ne brini se ništa. U svakom slučaju, stvarno mi je super, svi smo me stvarno prihvatili i stvarno, možda i nije tako kao što izgleda te svađe i to, ali posvađamo se mi svi, ali posle svi zajedno jedemo, tako da ništa to nije tako strašno. Ali zaista sam se uklopila i sa svima se družim, bukvalno, tako da nema frke. Kaži mi, ko ti najviše nedostaje? Ti. Veruj mi, vidiš da te non stop pozdravljam, ljudi me prozivaju ovde, što te non stop pozdravljam i što sam dosadna, a šta ću? Vidim, ali ne gledam toliko često, nisam bio tu jedno vrijeme, ali gledam. Tako da, jesi vidio iznad kreveta sam napisala lagano, tako da znaš da je sve lagano. Ja i ti smo lagani, uvijek bili i ostali. Tako je, srce. Baš mi je drago što sam te čula i baš mi nedostaješ. Ti i meni isto. Dobro si me uhvatila, tamo sam krenuo da izađem sad i dobro si me uhvatila. Ne bi mogla. Ništa, ne znam koliko ću ostati ovde, tako da drži se. Jel te maltretiraju novinari? Opučit ću me, počita dan, dosad nisam, ali imam PR, Vlada to završava sad. Pozdravi ga. Pozdravi ga puno, recimo, već sam rekla da ga pozdraviš, znaš šta to znači. Evo, šalje poruku, onda te pozdravim puno. Pozdravi ga puno, pozdravi Gogija, pozdravi Ivanu, pozdravi svoje roditelje i sestre, pozdravi Željka, Ivana, pozdravi ih sve, tako da... Oću, evo, pozdravljajte, evo upravo im pišu, pozdravljajte oni svi. Izdrži to,
Dobro, znači to proći. Znaš šta najvažnije? Moja baba je bila pitala prije što sam ušla najvažnije, hoće li te Andrija čekati i šta on misli o ovome. Tako da moraš da nazoveš moju mamu da, je, ovaj, da se čuješ sa njima. Čujem se ja, čuo sam se i s Nadicom i sa svima se čuo. O, lijepo. Sanja sa svaki dan u kontaktu, što propušti na TV-u, Vladovi javi, pošalje mi. Bog Ivana, tako to. Jo, kako mi je drago što sam se čuli, nemaš pojma. Mnogo mi je lakše sada. Jel? Zato što non stop pričam o tebi i non stop ono razmišljam šta se dešava, da li je sve okej, da li si prs od strane novinara, da li je, otko znam kako je se prikazano. Ovaj... Dobro, novinari, ono što ti misla su ti prijatelji, nisu ti prijatelji, samo da znaš. Od novinara? Da, što si mi rekla, su ti prijatelji, oni su ti sve samo ne prijatelji, tako da imaš to na umu i... Jel to?